Jako je lepo, gospodine Adamović, kad se čuje dečja graja ovde i u dvorištu i u hodniku, pa ponekad i u učionicama. I upravo vaša škola sutradan slavi svoj rođendan. Evo da kažemo koja je godišnjica na redu i kako ste planirali da obeležite rođendan škole. Sutra 8. septembra obeležit ćemo 55 godina postojanja i rada škole 8. septembar. Imamo predviđene, da tako kažemo, običajne aktivnosti. Sutra u 10 sati su najpre sportska takmičenja koja će realizovati profesori fizičkog vaspitanja. Nakon toga imamo dodelu nagrada učenicima za likovne i literarne temate. Baš sam malo pre gledala rezultate tih likovnih i literarnih temata. Veliki broj dece se odazvao, imaju želju i potrebu da pišu o životu i radu svoje škole. I oni će sutra u 12 sati u prostorima škole dobiti nagrade. Takođe, jedna novina je da ćemo predstaviti i novi treći broj elektronskog časopisa Osmica, koji priprema redakcija nastavnika i učitelja. Imamo malu redakciju dece, koje su pre neki dan u muzeju imala intervju sa glumcima Zone Zamfirove i to je na njih ostavilo poseban utisak. Uveče u 19 sati u sali Doma kulture je svečana akademija za goste i učenike. Priredba se zove Ko je dobio jedinicu i priredbu priprema nastavnica srpskog jezika Marija Madić-Ilić, učiteljice Slobodanka Ćirić, Slađana Stančić, profesor muzike Anita Nikolić i profesor likovne kulture Zoran Živković. Dakle, po običaju, bogat program kako i doliči slavlju. Ono što takođe važi za vašu školu i na sreću i za ostale škole u našem gradu, da su učenici jako aktivni. Vi ste sad istekli da su se rado odazvali konkursu za literarne i likovne radove, a znamo da vaši učenici i brojne nagrade na takođe brojnim takmičenjima osvajaju. Da, ja moram da kažem, možda će nekome da se čini da se ja ponavljam, ali mi smo u prošloj godini postigli izuzetne uspehe na takmičenjima iz svih predmeta. Imali smo 42 pojedinačna učešća na državnim takmičenjima. A ne samo što smo učestvovali, nego smo osvojili nagrade. Dva naša učenika su dobila prvu nagradu. Imamo dva učenika sa drugom nagradom, pet sa trećom i pet imaju pohvalu. Takođe na okružnim takmičenjima 463 učenika je učestvovalo na okružnim takmičenjima, što je negde blizu 50% učenika škole. Mislim da je vrlo važno da se deca angažuju i u nastavnim i van nastavnim aktivnostima, da svoje vreme i svoje sposobnosti i energiju usmeravaju i kanališu na nešto što je konstruktivno, da razvijaju svoje sposobnosti, da jačaju sebe i svoju ličnost, jer mislim da ćemo ih jedino na takav način zaštititi od svih pošasti koje u zadnje vreme vrebaju našu decu. I ono što obično pitamo, sada je početak školske godine, tokom leta ste, verujem, imali mnogo posla kako biste spremno dočekali školsku godinu, a opet verujem da su i brojni planovi pred vama. Da, pa vrlo je važno urediti okruženje u kome deca žive i iz tog razloga mi se trudimo da svake godine i svakog dana u godini na neki način ulepšamo prostor u kome oni žive. Ove godine smo imali donaciju, zapravo preko konkursa Ministarstva prosvete smo dobili 700.000 dinara, opremili smo novim nameštajem potpuno od 4 učionice i svaka od njih je u drugoj boji i donaciju Tigra gde smo opremili još jednu učionicu, onda smo sredili kabinete fizike, hemije i biologije gde smo promenili stolove koji su bili jako, jako stari. Velika donacija i veliki radovi u školi ove godine su bili u toku leta zahvaljujući Skupštini opštine. Mi smo u polovini škole promenili cevnu toplovodnu mrežu koja je bila u jako lošem stanju i grejanje je bilo dovedeno u pitanje prošle godine. Vrednost tih radova je 2.600.000 dinara i zamenili smo krov u držini. Vrednost radova je tu 900.000 dinara i još po neke stvari koje smo radili. Planiramo da u toku sledeće godine, što se ovih investicionih radova tiče, pokušamo da sredimo fasadu škole i još neke druge stvari, ali ja ne volim da pričam unapred o nekim stvarima koje tek treba da budu. Što se same nastave, naravno, i rada sa učenicima tiče, koja je ipak najvažnija, radit ćemo na tome da kvalitet nastave bude bolji,
bude osavremenjeniji i bude prilagođen potrebama dece i da ih angažujemo što više možemo.